26. septembra u 12 sati je predstava naše prve lutkarske predstave, dečije predstave Meduza suza u režiji Marka Torlakovića, to je predstava koja je rađena u prošloj sezoni, mi smo to nekako poprilično završili, konzervirali. Sada imamo par dana proba kada Jelana dozvoli pauzu od ove večernje predstave i 26. u 12 sati premijera Meduze suze u Narodnom pozorištu Pirat.